mikrofon, a ja ću pored dvoje, hvala, pored dvoje gostiju koje vidite ovdje, dakle Indi i Daniel Đurić, dobro jutro. Dobro jutro. Predstavit ću još dvoje gostiju, Milica Milić i Đole. Ako me čuju, mogu da nam se lepo pridruže. Slobodno uđite, nema veze, ovo je živ program. Slobodno uđite, evo, izvolite mikrofon. Delit ćete mikrofon. Pa, podelite mikrofon. Evo ovako, Daniele, da počnemo razgovor o Bečkom Oskaru. Ovo je Oskar koji je dobila televizija Pink za nagradu Danije televiziju sa nacionalnom frekvencijom. Ovaj, ti si, Vlado, bio tamo prisutan. Bilo je sjajno. 8. maja, bilo je mnogo pevača. Bilo je jedno lepo druženje. Beto, Indi također među dobitnicima. Uglavnom, bitno je da smo se lepo proveli, da je sve to Beto prošlo kako treba. I ja bih se zaista zahvalio, znači, svima koji su uopšte bili tamo. I naravno, televiziji Pink na medijskom letu, da kažem, partnerstvu. Da. I dobitnicima, da, naravno. E, što se dobitnika tiče, Indi, ti si dobila nagradu za? Za hit pesma, mislim da je to Bato Bre, koji traje 7 godina. Pa, je, evo, stvarno je hit pesma i dan danas se sluša i traži se po klubovima. Da. Drago mi je, zbog toga opet kažem, da ta pesma je onako otvorila velika vrata u mojoj karijeri, ali između ostalog pevala sam i moje nove pesme sa albuma, moram da se pohvalim, ali nisu došle do izražaja zbog, eto, mega hita. Pa dobro, nismo... Sad možeš da snimiš još veći hit da bi došlo do izražaja, ali tako? Radimo na tome. Koliko je teško probiti se na ovom estradnom nebu, evo sad možemo da čujemo i od naše zvezde buduće, ali tako? Milice Milić, Milice, dobro jutro, dobrodošlo u jutarnji program. Pa mogu da kažem da je jako teško, iako je iziskuje velika ulaganja, iziskuje veliki napor i mislim da kažu već neki malo veći profesionalci od nas da svako dočeka svojih 5 minuta. Tako da se ja nadam da... A vrlo da postoji taj strah da li će pesma zaista biti hit ili ne. Ipak svako od vas je uloži novac i energiju i sve ostalo i onda na kraju nekako je bukvalno pitanje sreće hoće li to stići do slušalca. Minja kao da je u svetoj estrade kako ona to... Pa nikad se ne zna. Sruša priča, da. Nikad se ne zna zapravo kad će koja pjesma biti hit, ali bitno je da budemo uporni, da radimo na sebi i naravno, rekla sam već, svojih 5 minuta ćemo dočekati. Đole, što se tebe tiče, sad ću zamoliti režiju da pusti spot. Imamo novi spot, tako? Tačno, imamo novi spot ovaj prošli put kad sam gostovao kod vas. Ja sam već najavio taj spot, malo smo kasnili, ali evo, realizovali smo to tako da smo uradili. Jedna lepa pesmica, jedna lepa rumba, narodna pesma, urađena sa stilom baš kao u kafani, ima dosta živosti, baš je onako zanimljiva priča, pa vidjet ćemo ljudi kako će da prihvate. Žele, pravi kafanski čovjek. Pa da, radi po tome ono za... Vi ste vraći kafane, gole, da, jednom te zvuči. Evo, baš lepe zvuči. A, moramo i da najavimo vaš duet, jel tako? Da, pa da, iskreno, zbog toga smo najviše i došli, Indi i ja, tako da... Priče. Dobro, okej. Indi i ja smo uradili zajedničku pesmu koja nosi naziv Gde si sada ti. I mogu stvarno da kažem da se pesma već eto 2 meseca skoro radi. Nešto potpuno drugačije od onoga što smo do sada radili. Pa Indi, prepuštam tebi reč da kažeš malo nešto. Hoće li preuzeti pesmu Bato Bre? Znate šta? Ne znam. Nikad se to ne zna. Drago mi je što sam deo te pesme i što sam ja kao žensko ulepšala to, a on eto kao organizator, inicijator i tvorac te ideje. Da. Daniel je inače jako veliki umetnik, mora da pohvalim i... Ja, hvala ti. Zaista, pesma je na svoj način, ja se nadam da će se dopasti svima. Čim to bude gotovo, vi ćete doći sa spotom, da, ja mogu samo da kažem da će spot, pošto mnogo se... Još za 2 meseca? Ne, nego na šajte dana. 20 dana će biti spot, dolazimo. Još samo da pitam, kada će nešto novo što se tebe tiče? Trenutno se na vašoj televiziji emituje moj spot u produkciji Miligram, a što se tiče novosti, vrlo brzo, znači kroz nekih mjesec dana imat ćemo priliku da slušamo novi singl u produkciji, to jeste koji je radio Braja. I kada bude gotovo, ti će biti ponovo naša gošća. Naravno, bit će mi zadovoljstvo, hvala vam još jednom što ste me pozvali da budem vaš gošća. Završavamo jutarnji program Đoletovim spotom. Da, stigli smo u kraju jutarnjeg programa, bilo je svega, da, onako šarenoliko, a nadam se da ste uživali sa nama, pogledajte naš nacionalni dnevnik u 19.30, vidimo se sljedećeg vikenda, prijatno.
sam je voleo, mnogo toga gubio. Od slike umri, sudbine se plašio, al se već odrešio.